bi trebao da bude finansijer koji će zaključiti ugovor sa radničkim o finansiranju. Bravo. Predložili su ugovor o finansiranju na kojem smo mi imali velike zamerke. Da bih rekao ni velike, nego dosta zamerki, dosta manjih zamerki. Ja se nadam da će to oni uvažiti i predviđeno je da se najprije sazove skupština kluba, da se upoznaju sa tim potencijalnim novim investitorom i sa ugovorom. Ne bih sad, možda je rano da ja pričam o tome šta je on ponudio, ali to je investitor koji je iz Južnoafričke Republike i koji ima bogato iskustvo u finansiranju sporta u Litvani i u Letoniji, zainteresovan je za finansiranje u Srbiji i zbog toga što Pirot kao grad ima dobar imidž u čitavoj Srbiji i zbog toga što mi gajimo fair odnose u sportu, pa nemamo nikakvih problema ni sa Fudbalskim savezom Srbije. Uvek su sve ugovore, uvek su svi ugovori prema igračima ispoštovani. Dakle, nema igrača koji su na arbitraži u Fudbalskom savezu Srbije. Znaju svi da igramo pošteno ligu, da nismo u nekom režimu 3 za 3 i tako dalje i tako dalje. Ljudi su došli i žele da investiraju svoj novac u fudbalski klub Radnički. Da li će do toga doći, vidjet ćemo da li će skupština usvojiti, skupština Radničkog, i da li će se ugovor koji je predložen biti, ugovor je ugovorna volja obeju strana, dakle da li će doći do te volje. Inače, ideja je da dobijemo stabilnog finansijera koji će razvijati ovde fudbal sa domaćim igračima, koji će značajno popraviti rad u stručnom delu, koji će naravno imati i neka pojačanja, da znatno podignemo kvalitet omladinskog pogona i da pucamo na Superligu. Uređenje stadiona, sam to napisao, ali o tome ćemo drugom prilikom. Jeste vi dobro proučili ko je on, kakve su mu namere? Znate kako, u fudbalu uvek postoji nešto što je gore, u što sumnjamo. Jeste se uverili ko stoji iza toga? Je li to ozbiljna priča? Ajde da vas pitam. Pokušat ćemo i da saznamo od vas koji ste u tom oblasti. Prvi put čujem je ovo. Pa daćemo vam podatke, pa proverite ako je dobro nameran. To je dobro. Onda ćemo, nećemo ništa da krijemo. Dakle, da. Moj razgovor sa njima je bio krajnje otvoren. Ja sam rekao da je fudbalski klub Radnički gradski klub, da mi nikada nismo učestvovali u nekim aferama, da želimo i dalje dobar imidž kluba, da ne želimo repove i dugove koji će ostati na teret lokalne samouprave, a sa druge strane znam da lokalna samouprava ne može da se bavi profesionalnim sportom, niti imamo dovoljno para za to, niti imamo kadrove, niti je to naš posao. Dakle, mi želimo masovni sport, amaterski sport, a ako već idemo u neki nivo profesionalnih, profesionalne vode, onda nam za to treba jaka kadrovska struktura i jaki investitor. Ali želimo fair odnos i nikakve repove iza sebe. Ako može takav ugovor da se sklopi, i ako je pri tome neko iz sporta koji se već dokazao i u inostranstvu i ovde, onda je dobro došao. Da li bi on 100% finansirao Radnički i da li bi investirao u objekt? Ne. Šta piše u ugovoru? Pa imat ćete, ja mislim, sledeće nedelje skupština Radničkog će imati predlog ugovora, pa ćete moći sve to da pitate.